ekipa, koliko će se razlikovati u odnosu na prošlu sezonu? Pa razlikovat će se po priličnom smislu da sa jedne strane, sa desne strane nam, su nam otišla dva jako bitna igrača. To su Marko Živojinović koji je otišao u Češku i Janko Pešić koji, ja ne znam da li će, pošto je on ima ugovor sa Partizanom, da li se vratio u ovoj situaciji, iako je on na Rađevačevu matični klub Partizan. Tako da smo na toj poziciji poprilično oslabljeni. Vidjet ćemo u narednih par dana da li ćemo uspjeti da angažujemo nekog igrača na toj poziciji. Mi se iskreno nadamo da ćemo uspjeti da vratimo Stojkovića koji je prethodne sezone igrao za nas. Diskutabilna pozicija ne samo u Šamotu nego u čitavoj ligi, ali mislim, šta je tu? Ostatak ekipe je ostao isti, s tim što su se priključili neki novi dečaci iz drugog tima, tako da sad imamo jednu baš lepu podmlađenu ekipu orno za rad. Pratite li dešavanje u ostalim klubovima? Pa pratimo, upravo smo se okupili malo ranije to da komentarišemo, ima tu dosta izmjena, Partizan se lepo pojačao, Železničar kao iznenađenje koje se pojavilo u Superligi se također poprilično pojačava, neki klubovi su malo slabiji, onda Obilić koji je ušao u ligu će se poprilično pojačati jer ja mislim da im dolazi Ćorović, po meni najbolji igrač lige u prethodnoj sezoni, tako da Nema ništa od čašijske priče da Ćorović stiže u Šamac. Pa imali smo razgovor sa njim, dolazio je u Aranđelovac, međutim on ima neke druge ciljeve, ciljevi mu nisu isključivo sportski, tako da jednostavno u ovom trenutku nije u mogućnosti, inače mnogo mu se sviđa Aranđelovac i voli klub, vidi kakva je to sredina, ali jednostavno ima, ne poklapaju se ambicije, ima drugačije ambicije privatno, u stvari u privatnom poslu. Poslednje pitanje, sezona će biti po mnogo čemu karakteristična, ali izdvojit će to što će Šamot po prvi put na Euroscenu. Jeste, pa ovo je velika čast za mene, ja kad sam na telefonu video mail od ljudi iz Rukometnog saveza koji pozivaju nas da igramo Challenge Cup, ja ne mogu da vam opišem tu emociju koju sam ja lično osjećao, to je nešto stvarno za mene fantastično, jer pazite, mi smo Šamoć nekih 12-13 godina, sad ne znam nije koliko, 15, Stavorio u najnižim ligama i kada smo se skupili pre par godina ali bukvalno u maštanju smo zamišljali kako ćemo jednog dana igrati play-off i igrati Evropu. Jedino što iz tog maštanja nismo ostvarili, to je nismo igrali Final Four u kupu. Znači to je jedino iz onih najluđih snova koje smo zamišljali, eto i to se ostvarilo. Jedna fantastična prilika da prvo ime grada i ovog kluba se čuje na znatno dalje od Srbije. Drugo, to ću reći ovim momcima, znate, vi kad dođete, vi u svoj kući predstavljate samog sebe pred roditeljima, kad odete u centar grada predstavljate svoj kraj grada, da li ste sa kolonije iz Zagvana, Bangladeša, kad dođete da igrate rukomet u nekim drugim gradovima, vi predstavljate Aranđelovac, vi ste Aranđelovčanin, a vi sad bukvalno ovi momci imaju prilike predstavljaju svoju zemlju, znači njih niko neće gledati ni kao kolonijaše, ni kao Aranđelovčanin, ni kao ne znam šta, nego jednostavno bit će predstavnici Srbije, oni će biti Srbi, to je velika čast, ali naravno i velika odgovornost za sve njih i jako mi je drago što imaju priliku da sa Šamotom izađu u Evropu. Poslednje pitanje, a bit će prilike da pričamo i o tome, poznat je već protivnik, iz Engleske dolazi tradicionalno zemlja koja ne poznaje i ne bavi se nešto ozbiljno rukometom, koliko će vas to zavarati? Jeste, igram sa Oxfordom, oni su već dva puta igrali taj Challenge Cup, ali znamo svi da engleska liga je potpuno amaterska, mislim da ne bismo trebali da imamo probleme s njim, njih čak i IHF podržava, oni ne ispunjavaju sve uslove za igranje kupa u Englesku, tako da će se po svemu sudeći dve utakmice igrati u Aranđelovcu. Ja iskreno mislim da ne bi trebalo bude problema, ne znam, možda su, ja nisam igrao protiv engleskih klubova, možda su naglo napredovali, sjetite se da je prošle godine jedna ekipa iz Luksemburga izbacila Vojvodinu u kvalifikacijama za Ligu šampiona, ko bi rekao da su Luksemburžari toliko dobri, mi smo gledali posle utakmicu i oni su stvarno odlični, ali iskreno ne verujem, mislim da to ne bi trebalo da bude problema, pogotovo što će se, kažem, verovatno dve utakmice igrati u Aranđelovcu.